Boge meni! Nova epizoda Overcookta. Opet ćemo malo kuhati. Kuhati. I to na onaj ludi način. Je, daj, dodaj, dodaj, reži, reži, rajčica, rajčica. Zilje, zilje, zilje. I možda se opet raspadne soba, možda opet miš dođe. Možda budu lopovi nekako, ne znam. Ko zna, ajde da vidimo što će nas danas dočekati u Overcooktu. Prošli put smo riješili level 2, 3, ali... Da ne sjećam se, da vidim kako to izgleda. A to je ovo s trakom. Se... Ali nećemo sad samo želimo čim prije riješiti sve levele da vidite vi sve levele. Tako je, to je bio level 2 od 3, mi sad idemo ne, na... to je bio level svijet 2, broj 3. Ne, svijet 3. Svijet 2, broj 1, tu je svijet 1, broj 1. Početak. Dobro, ajmo. To smo već sve prošli. Kaj pa je ovo? To su leveli koji ćemo kasnije proći. Misliš? Ajde da vidimo da. Sad ovaj, da vidimo. Jer znači ne. tu je bitno razgovarati, ajde. Da. Ja sam... Opet ova traka. Koga ću se odabrati? Ja ću se ali ovaj... tu treba paziti da ovaj drugi odmah mora uzeti jer je tu kanta za smeće i padne unutra. I tam su tanjuri gore, peče se dolje. A gore se sjecka i poslužuje. A tu je traka koja to sve zastavlja. Znači... O, gle, nogu smo otključili. Ali ti meni moraš davati što ću ja sjeckat, jer ja ništa nemam preko. Ili, vidjet ćemo ko je. Ja sam danas... Možeš biti rakun, a ja ću mačka. Može. Ajmo. Ta dva su posebna, pa možda imaju neke posebne moći, ne znam. Ko bi znao? Koji sam ja? Ja sam rakun dolje. Wow, kaj kuhamo? Hamburger, obični, meso. Evo ti meso, uzmi si ga. I evo ti hamburger. Možeš se uzeti hamburger. Daj, daj. Evo. I daj mi meso preko, daj mi meso preko. Stavim. Da vam. A di da ga ja sad uzmem? Aha, tu. Ali brže, jer je kanta za smeće tamo. Ajde, dobro. Evo, ovako. Tu ti je i hamburger. Ma ne treba meni hamburger, tebi treba meso, Isuse, zelje. Daj meso i zelje daj. Evo ti zelje. Dva zelja, meseko. Evo ti meso. Pokupi si prvo. Zelje i dva meseka. Evo zelje i dva meseka. I to si lijepo ti sve prvo tam stavi. Evo ti još jedno meso. Pa ne treba meso. Evo ti, ispečeno, evo ti čekaj, kaj si sad, tam si uzmi meso! Uzmi ta pupu! I talu mi nemoj baciti, a kaj bom ja sa time? Kaj bom ja sa time? Kaj bom ja sa time? Evo ti tam, uzmi si. Evo ti tava. Uzmi si i treba meni hamburger. Tu je zelje unutra, treba dodati kaj? Zakaj ti sve slažeš čovječe, nemoj meni ništa, meni daj samo da pečem meso, a ja ću ti davati ostale stvari. Samo meseko. Samo mi daj meso. Meseko, salama. Meso. Evo treba jedan prazan, znači jedno mi je gotovo. Ja pečem dvoja mesa. Znači, kaj ti sad treba još? Sad mi treba hamburger još... Hamburger tijesto trebaš. Hamburger tijesto, evo. Treba mi salate, rajčica. Evo ti hamburger tijesto. I meso. Salata ti ide i rajčica ti ide, evo, uzmi si, pa uzmi ne. Si, stavi pokraj, stavi, ne. Kako si spor čovječe, uzmi si pa, ovo, pazi, vruće, ajo, aleluja, tu ti je za pranje, znaš kaj, tu ti je meso, tanjura neću ni prat, tu ti je meso, samo mi tave vraćaj, zakaj ja ne mogu stave, evo, vrati mi tavu, uzmi drugu, ćemo stić, i tanjur za prati nam treba, ne, tava jedna, tava da, druga, imamo ovo, needs plate, kaj sad trebaš, imaš zelje i meso, jednoga si poslužio, imam ovo, kaj i ti imam treba? Ovo, sad mi treba zelje, Hambi. Dvije raj, tri zelja, dvije ide ti, rajčice ide ti hambi, ide ti zelje. Tu si samo nastavljaj.
Ali nemamo više tanjura, Peri. Daj mi onda. Evo ti prvo skupi to, stavi se tam i daj mi tanjure. Ali tanjure mi možeš dati sam tam preko. I onda ću ja staviti meso. Wow. Evo. Zamisli tanjur parni u smeće. Ne, zakaj mi daješ zelje? Zbog čega mi daješ zelje? Zbog čega? Stavit ću zelje sad u hambi i to ću ti odmah predati preko. Uzmi si hambi i zelje. Može? Može. I evo ti tanjur. Hambi i zelje imaš, evo ti tanjur. I treba mi meseko. Daj onda meso da ti ispečem. Čekaj, moram ti ga prvo... Nemam uopće meso. Evo ti znači tanjur, rajčicu si si narezal. Idem ti dam meso. Evo ti meso. Razbi ga. Čekaj, prvo ga uzmi još jedan komad mesa i oba dva mi napravi. Ajde. I idem tam čekat za tanjur ti dajem. Daj ti prvo meso napravi. A, riješili smo, dobro je. Ovo će trebati par puta još odigrat, čovječe, da se skoncentriramo. Ajmo dalje. Kaj smo otvorili? Idemo na World 3. World 3, da čujemo kaj imaju za reć. Spavaj. Ajde da pričamo s njim. You made it! The year is now 1999. I have been following your progress quite closely. You did well, ovo ono, but now nešto drugo. Joj, sad vode nas Frozen Realm awaits menu. Idemo nekaj u zimu. Good luck, u zimu idemo. Na more, mislim da na more idemo. Ajmo, ajde, ajde, vozi, vozi tu trokolicu, ajde. Ne može brže ići. Tu je nekakva... Možeš, pa ti možeš i po vodi, level 3-1, ajmo. Let's go, da vidimo. Ovo je gužva i to neko mora nekod van. To su pingvinima. To će nam neš krat, pingvini će jest, čekaj, ali kud ćemo mi nje... Jedan je van i ostao, od drugi je unutra. Da vidimo kako će to izgledat, da vidimo. Space. Space. The final frontier. Čekaj, čekaj, čekaj. Fish and chips. Fish and chips radimo, new recipe. Nam treba potato i fish. Ja sam vani, ti si... Ne, ko je vani? Oba dva smo vani. Ready, goho! I njišemo se. Pa to je sklisko! E, prijatelju, daj režite, ja idem na fish. Pa tu treba pa... Čekaj, kam sam? Dobro kaj sam na kotačima, nemam zimske gume! O, peče se, daj fir! Daj fir! Evo, evo, peče ga. Pa ne posebno! Zakaj ne posebno? Pa kaj s tobom, tu sam već stavio krumpir peči! Pa čekaj malo, ja pečem ribe, ti si sad stavio fir! Kaj pa ne! Čekaj, kaj radiš? Čekaj, pa to na ulju pečemo! Pa daj fir! Pa čekaj, jesi uzeo? A kaj sad treba? Ja idem sad krumpirića... To na tanjuru je... Ja idem krumpirića... Oh my god! Ja idem krumpirića i ribu, ti radi nešto drugo. Ja idem krumpirića i... Ja idem samo krumpirića. Ja isto samo krumpirića jer vidim da je sad samo krumpirić na redu. Wow, sklisko je. Čekaj. Ne, pa sad ti trebaš samo ribu. Ja trebam samo krumpirića. Pa gledaj, riba, krumpirić, riba i krumpirić. Krumpirić, prijatelju, ti radi ribu, prijatelju. Dobro, evo imamo sad krumpirić, sad stavi ribu jednu peći. Stavi ribu peći, idemo staviti ribu peći. Nareži ju i stavi ju. Joj, treba rezat, joj, napeto. Ja sam skužil ovo, ja tu već driftam. Pečem ribu, poslužujem ribu. Ti peci krumpirića i ribu. Ok, imam ribu. Čekaj! Riba je bila na redu, prijatelju. Idem prat tanjure. Tako da imamo. Znaš kaj, ajdemo. Imam tanjure. Nije mi trebao krumpir, pazi krumpir! Je pa kaj sam ga ja stavil peć, čoveče. Dobro, stigao sam, kaj treba? Tu riba sa krumpirom. E, nije mi trebao krumpirić, umjesto da sam ga bacio u smeće, sam ga bacio u vodu. Čekaj, ja pečem ribu. Ne, pa treba je prvo filetirati, joj. Pa ne.
Pa ne, ne, ne. Ajde, daj, poslužaj, ja idem ribu peć, idem ribu peć. Ne, kaj radi? Gdje su nam, tu se krumpir peče. Gledaj, krumpir ti ovaj pečen isto. Ha, primi to! Gdje su tanjuri, čoveče? Kaj si pao? I tanjuri s menom. Viš, tako se i meni desilo, tanjur je s menom pao, sad je skoro i tebi se desilo. Trebam prati tanjura. Kaj sam stavio sam tanjura da ga... Imam jedne krompiriće, imam jedne krompiriće. Pa tu treba i prati. Pazi, ja ću sad prati, pa naravno, evo ti tanjure, ja sam opravo. Evo nam dobro ide, bez obzira što smo dezorganizirani i jadni. Ok, kaj radiš? Evo ti tu. Ja pečem krumpirića. Krumpirića, u čemu? A di je ova? A kaj je sad s ovom? Ibicu peči. Ribu? Idem ja onda, kako ja vozim. Tu su ovi s kotačima bolji. Riba i krumpir je na redu. Riba i krumpir. Ja sad idem ribu rezati. Ja pečem ribu, režem si krumpira. Staj tam krumpira u ovu ribu. Ne možeš dvije stvari od jednog peći. Imamo krumpir. Ajde, onda nosi. Nosi onda. Imamo tu drugi krumpir. Imamo, daj ribu. Daj ribu peć. Daj ribu, pa moj. 124! To mislim da su dvije zvijezdice. Druga. Dobro, to je prvi level, ne? Treći svijet, prvi level, tako da nije tak strašno teški. Idemo još jedan. Ajmo. 3, 2, da. Bro feast. Pa je tu? Jo, ne, tu bude sad opet svega. Tu se ljulja ovaj napak. Ajmo, živi bili pa videli. Joinamo se, ajde. Ko je? Kaj trebamo prvo? Gledaj kaj trebamo i... Luk, daj mi luka. Evo. Luk. Pa ne u smeće! Daj mi još luka. Luk. Pazi, sad bude se to zamijenilo. Sigurno bude tu neke... Da, vidim, gle, ove dvije. Ne vidim! Te dvije. Luk. Evo, kuham. Rečica, kuham. Evo, kuham. Znao sam. Kuham. Imam jednog tanjura, spremnoga. Evo ti, dodaj posluži, mi daj mi rajčicu, tam posluži jesti i daj mi rajčicu, kuham rajčicu i daj mi luka. Ok, imam i ja. A ne mogu ja posluživati. Daj onda meni zatvoreno tu, evo ti luka. Pa rajčicu nismo do kraja. Je, daj mi druge rajčice, već se skuhala jedna, evo. Wow, daj mi drugu rajčicu. Joj, luka dvije. Sam stavio, dobro, druge dvije, evo. Kuha mi se tam luk lagano. Treba i gljive. Tam bude mi se luk, to. Tamanču stići. Ako se požurim. Imaš luka. Ne, gljive mi sad trebaju. Evo ti reži gljive, ja kuham, daj mi tanjura. Evo, daj mi tu tanjura. Tak da mogu poslužiti. Evo, ja opet poslužujem. Ok, dva, kaj sad? Reži, kad. Imam za gljive, daj mi gljive, koliko? Daj mi još jedne gljive, kuham, daj mi rajčice sad na cjeckaj. Na cjeckaj rajčice, kuhaju se gljive. Davam ti rajčice, jer ja ne mogu sad cjeckaj. Ok, sad ću se staviti tu. Ne. Luk ne kuhamo, ok. Pazi, gljive, gotove. Daj, poslužim. Evo ti, idem kuhat rajčice dalje. Kuham rajčice dalje. Sad bi ja jeo jugo gljiva. Ja bi jeo rajčice. Baš mi se jede. Evo, kuham rajčicu. Daj mi jednu rajčicu. E, daj mi da režem. I luk, daj luka. A daj mi da režem, pa dobro. Rajčicu, evo ti rajčicu. A ja si budem uzeo luka. Ali daj mi rajčicu. Rajčica! Daj mi rajčicu tu. Čekaj, tu mi joj daj. Ne! Ajde, daj mi rajčicu. Ne mogu ju uopće uzeti, daj mi ti nju. Daj reži. Evo ti rajčica. Daj pa reži. Ti reži. O bože, čoče. Mislim da budemo uspjeli jedan barite. Kaj sad kuhamo? Joj, ako ću stić. Imaš tanjure? Ne, treba prati. E sad, Miki. Tak ne treba prati, tu su ti tanjuri.
brže. 58, ovo je ako stignem, Ne, daj mi tanjur, Evo, evo tu mi je tanjur. Isu, Miki, ajde. Posluži to, minutu. Pa ne mogu posluživati. Daj mi. I daj mi rajčice cijepaj. Di mi je zdjela. Daj mi rajčice. Oh my god. Tanjuri, iso, Miki. Kaj sad radim? To zdjela? Daj mi rajčice. Daj mi. Pa daj su. Ti meni. Evo, daj rajčice. A makni luk. Daj, još jednu rajčicu. I možda ćemo i tu stići skuhati, tanjur je tu spreman. U, minus 50 je. Zato jer nismo narudžbu. Daj glive, luka u stvari, daj luka. Imam tamo luka, evo, tu ga dosjeckaj do kraja. I pam, treba sam uzeti tanjura, ne... Pam. 72, pam, stići ćemo. Pam, luka, pam, koliko imamo sekundi? 6 sekundi, nema, ne, kaj sklad za bada. Stajem sam kuha, daj, nek se skuha, kaj, neko će pojesti. To je to. Imamo jednu, dobro. Jesmo otvorili kaj novo? 100 kriba za zvijezdu jednu. Ovaj nismo gameri, ovo ćemo morati drugi put. Malo se je zakuhao u Overcooked-u. I... Ako vam se svidjela epizoda, bacite like, da vidite drugu, šerajte i komentirajte, pretplatite se na kanal, i vidimo se drugi put, ajde, bok! Na kanal se pretplatite, stisnite zvonce, zapratite nas na Instagramu i na Facebook page-u. Bok! I ain't here for the money, I ain't here for the fame. Though it might be nice to own a jet plane, I'ma do it all for you. Come along.